zemlja i nadamo se da možemo i da pobedimo u Uzbeku, da bi bio zaista fenomenalan uspeh jer to sve da sve ovo je sportski događaj, a da ga ovako prijateljski ekipa, ovaj meč. Znam da je ovo tri polufinala, dva finala na svetskom svetskom kupu u Španiji. U finalu se su mi Kanadica, drugačija ekipa bila, nedostaje dosta igrača, Amerikancima, nedostaju nama neki igrači, ali oni realno imaju veći plan i mogu lakše da nađu. Španija je vodila među Španija. Na ovim monitorima.